Kako sam saznao da sam usvojen? Lakatoš. Milorad kad mi je saopštio da sam usvojen, neku ruku nije ni bilo iznenađenje za mene. Već si bio pregoreo. Ne samo pregoreo, nego sva ta grubost i to nečovečno ponašanje prema njemu, prema meni, mi je možda došlo i kao olakšanje. Da mi nije ništa. Jer neshvatljivo je da rođeni otac Da. se tako ponaša prema sinu. On je mene video samo kao teret, neku smetnju, njegovu grešku, koju, znači, nije mu ni po krvi ništa, koji se samo treba sotarasiti. Posle nekog vremena, znači, u stvari početkom školske godine, on mene vodi u Centar socijalni rad i ostavlja me tu. Preuzima me Centar socijalni rad i 3 dana, pošto je nekad Novi Sad imao u dvorištu dom za nezbrinutu decu, s jedne strane, s druge strane trpezarija, kao neki parkić, neki stadion iza. Tu sam proveo 3 dana. I kako ideš sada tvoje priče dalje? Završivši ta 3 dana u domu, jedno jutro bivam pozvan od Vere Radovanović, radnika Centra socijalni rad, koju sam ranije isto viđao jedan put, i sa još jednim čovekom koga ne znam. Sedamo u auto i mene i još jednu devojčicu odvoze u Irig, u hraniteljsku porodicu. Ostavljaju tu devojčicu kod jedne kuće, ja izlazim, kaže, ne, ti ostani. Mene odvode na drugo mesto u jednu kuću kod ljudi koji se bavili poljoprivredom, koji su imali 2 ćerke, starije od mene, i gde sam imao zaduženje da posle škole čuvam krmaču da ne uđe u cveće. Jednom prilikom sam se ušao u kuću da se ugrejem, već je počeo oktobar, novembar, hladno. Krmača je prešla u cveće, ta žena me ošamarila tako i rekla, marš napolje, ili vidiš da krmača mi u cveću. Za ta 3 meseca nisam okusio ni parče mesa, jeo sam sataraš, pitu krompirušu, koju mi iz početka prvi put bila tako gadna, a posle sam želeo da jedem od gladi. Interesantno, oko jela, ja nisam sedeo sa njima za istim stolom, nego su za mene odvojili jedno malo stoče i hoklicu, jedno 10 metara, pošto im ta kuhinja, hodnik bila dugačka, na kraju da jedem ne sa njima za sto. Smo ovaj prilog, to ste vi pre nekoliko meseci, dakle, govorili o ovome. Koliko vam je bilo teško u momentu kad ste saznali da ste usvojeni? Vi ste to saznali od prvih svojih usvojitelja, ali i to nakon što vam je ta majka koju ste smatrali majkom žena preminula. I otac, zapravo usvojitelj vaš, je želeo da vas vrati u Centar za socijalni rad. Kao što sam rekao u toj emisiji Agamenon produkcije, već sam ja imao i sumnju neko, ali znate kako deca sa 9 godina to mnogo i ne razmišljaju. Su mene deca zadirkivali da sam ja usvojen, to još u toj Budisavi dok sam bio. Koliko ste tada imali godina? Pa imao sam negde 7-8 godina. Sad kad je umrla ta prva nelegalna usvojiteljka, bio sam prvo kod njene sestre 2 meseca, pa posle kod tog nelegalnog usvojitelja. On se već oženio sa tom drugom ženom s kojom pobegao, izrodio dete. I on je meni negde pred kraj, pre što me vratio u Centar za socijalno... A kako je to izgledalo? Uzeo vas za ruku i rekao, sad idemo da te vratim. Izvinjavam se što vas to pitam. Ne, nije mi rekao ništa, samo me odveo i ostavio. A kako, kome vas ostavio? Šta su oni dogovorili? Je li poneo stvari vaše? Da, moje stvari. Vi ste već vidjeli tako kao dete da se nešto sprema? Ja nije mi rekao da me vraća, samo me dovezu. I ostavio tu, predo tim socijalnim radnicima, tu sam bio 3 dana proveo. Gde ste spavali tamo? Tad je centar, taj takozvani Centar za socijalni rad Novi Sad je imao u sklopu i dom za nezbrinutu decu i u dvorištu. Tu sam prespavao 3 noći bio i 3. dan su me pokupili i odveli tamo u Irig, tad je on bio centar za hraniteljstvo, ja mislim u celoj Jugoslaviji. I odveli su me jednu porodicu, neću imena spominjem, veoma nehumane uslove. 3 meseca sam tu proveo, septembar, oktobar, novembar. To što sam
spomenuo da su znači, mene odvajali da jedem. Nisam okusio ni parče mesa, 2 puta me okupali. Jeste se plašili? Pa nego šta sam. To je bilo za mene toliko traumatično. Znate šta je, što bi meni bilo interesantno, što sam ja skoro našao neke fotografije kad sam bio preškolsko u Budisavi, sam ja nosio tu trenerku, nisam skidao, nisam imao šta drugo da nosim. Znači, ja vam kažem, 2 puta okupan. Kasnije sam, hvala Bogu, premešten kod drugih hraniteljke, reći ću, slava ženi Jeleni Molnar, pokojna, gde me ona oporavila 9 meseci, odakle sam ponovo usvojen, ali tim ljudima iz Kragujevca je rečeno da su ti sad prvi nelegalni usvojitelji, meni biološki roditelji, slagali ljude. Međutim, posle par meseci ta Jelena Molnar je bila časna žena i zvala telefonom i rekla, moram vam kažem nešto, pa Milan kaže, on je već 1 put usvajan. Meni je bilo to, kao što nam nisi rekao, međutim, ajde, prošlo. A zakonska procedura kako glasi? Da li usvojeno dete može biti vraćeno, pa ponovo usvojeno? Mislim, vi se već razumete vidite u to, ovako da zato se vas pitam. osvrnem. Prvo, to potpuno usvojenje je bilo nelegalno. Iz više razloga. Sama procedura usvojenja, znači prvi razgovor sa tim nelegalnim usvojicima je bio 12. juna, a ja sam usvojen 21. juna. To je nenormalno. Za 9 dana ti odeš, dođeš, tražiš dete, posle 9 dana dobiješ dete. Da niko ne proverava ništa, a sad su te procedure izuzetno komplikovane. Bile su i onda procedure, nego ovo se završavalo u dvorištu, verovatno, znači ja nemam dokaze, ali ima indicija da je bila korupcija, da se uklonim, jer, mislim, pričao sam gledalcima da iza mog pokojnog oca Pavla Lakatoša ostala velika imovina. I tu su učestvovala najverovatnije moja maćeha, prva, znači razvedena žena od moga oca. Sestra, imam dokaze te iz sudske arhive. Imate 2 sestre, je li tako? Da, 2 sestre. Jedna je u Budimpešti, čuveni fotograf, nagrađivan na National Geographic 2012. za onu kućicu na Drini. To je moja rođena sestra po ocu. Ona živi u Budimpešti. Prošli put ste nam rekli, s njom ste bili u kontaktu, je li tako? Ne, s ovom starijom sam bio u kontaktu dok nisam video da laže. Da laže? Laže. Pitam je, lepo, reci mi, jel te plaćao otac što si me gledala? Ja imam, držim papir, njena sudska, znači izjava na sudu u toku razvoda našeg oca i njihove majke, gde ona kaže, dete na čuvanju kod mene, zašto mi otac plaća 1000 dinara, jel te plaćaš toga od otac? Kaže, nije ništa, sam jedan put ona 50 jaja. I još gomila laži za majku, kako ona moju majku jurila da me doji. A ono to vreme je bilo, posle saznam da ona bila u Nemačkoj, da ona došla iz Nemačke s jednim godinu i nešto. Pa kako jurila da me doji? I još gomila stvari i ono što je bitno, uvek me pitaju za imovinu. Pa šta će s tim ono? Za ti 1,5 godine, 2, koliko smo bili u kontaktu, nije se našla spomena da kaže, ajde, brate, da imamo ovo sad što je ostalo, pa da... Izvinite što vas pitam, koje godine vam je otac umro? Otac mi je umro 78. 7. novembra. I od tog momenta imovina je podeljena između 2 ćerke, ili ne? Ne. Podeljena između nas 4. Između 4? Da jeste. A na koji način ste vi dobili nešto? Na osnovu čega? Pa ovako, zato što su oni... Ali vas otac priznao? Usmeno? Otac je usmeno, ima priznanje jer on je tužen od prve supruge da ima dete sa drugom ženom, što je on i priznao na sudu. Mislim... I na osnovu toga ste i vi legalni naslednik. I pošto je ta moja sestra uzela tatinog advokata, i sad daje, pošto ona nije imala poverenje u svoju majku, međutim, advokat, ta časna žena, da kažemo, ona je rekla na sudu, ima još jedan maloletni Miletić Milivoj, star 5 godina, koji je priznat, nije sudski, nego je ga priznao tokom drugog postupka, koji se trenutno nalazi kod dede u Subotici. Izvinite što vas prekidam, možemo da kažemo da je to neka vrsta indirektnog priznanja, ako tako nešto postoji. Jeste, indirektnog i... Pa, vidite ovako, ne znam, kažu nije šija njegov vrat, pa ne znam zašto me čuvao do trenutka smrti kod sebe. Znate sami, i da gomila muškaraca i što je njihovo dete neki put neće priznaju. Pa što bi čovek tuđe dete vukao sa sobom? Da. Druga stvar, uradio sam
sa polubratom analizu Y hromozoma, to muška deca nasleđuju isključivo preko oca. Znači imamo istovetan Y hromozom. Slučajnost da sa nekim da imate tako, to je jedan prema ne znam koliko, 100.000 u populaciji. Znači ja pripadam Lakatoš familiji. Jedan moj rođak je isto radio u Americi. Ali je li vas prihvatio polubrat? Polubrat je bolestan. Pričao sam o tome u toj emisiji. On je po starateljstvom ove starije. Ima 2 stana, ima tu neku, još što je ostala ta parcela što će da se vrši eksproprijacija u Sajlovu. Nema dece. Pa sad znate sami šta će biti sa njegovom imovinom. Znači, jednog malog brata su sklonili, drugom će znači i ode imovina. A da li vi imate bilo kakvo zakonsko pravo da tražite deo te imovine ukoliko se, da kažemo, ovaj postupak dugo traje, znate? A ta imovina može da se i podeli, da se proda, da se svašta nešto dogodi. Pa ja bih skrenuo pažnju gradu Novom Sadu koji će da vrši eksproprijaciju, da paze šta rade oko te imovine, znači parcele, pitanju su parcele katastarska oblast Novi Sad 4, 9184, 9185 i 9186. Da obrate pažnju kad budu vršili eksproprijaciju da ne bi bilo kasnije problema. Eto. Da li se vi sećate nečega kad ste bili mali sa ocem? Neka uspomena? Kako se ne sjećam? Pa zahvaljujući mojim sećanjima ja sam i pronašao ko mi je otac. Znači, setio sam se imena rođenog teče, Karla, setio sam se tog kombija. Ja imam tu sklonost ka tehničkim stvarima, kao mali sam voleo automobile, pa sam pamtio modelu i odlično sam znao Fiat 1100T, kako izgleda. Veoma sličan Renault modelu koji je pravio i onaj slovenački, ne mogu se setim kako se zove, ali razlika postoji. Pamtim tehničke detalje. I zahvaljujući grešci takozvane pravnice, takozvanog centra, što je rekla nešto meni preko telefona, što je poslije, kad smo se vidjeli, više nije ni spominjala, prezime. Gde sam bio? Ja sam pohvatao konce, ko sam, šta sam i moja sestra od tetke mi se javila i rekla mi ko sam. Da sam ja njen brat od rođenog ujaka. Koliko ste tad imali godina kad ste to saznali? Molim? Koliko ste tad imali godina kad ste to saznali? Pa to je bilo 29. septembra 2021. Imamo mi taj prilog da znate. Vidite ovako, ja kažem neki put, uvijek sam kao mali volio da čitam. Čitao sam Olivera Twista, čitao sam Grof Monte Cristo, 14 godina bio zatvoren, ni kriv ni dužan. Film Backstreet Shawshanka, ima i knjiga. Andy Dufresne, 19 godina ni kriv ni dužan. Ja 43 godina sam živio u Matrixu, nesvestan ko sam i šta sam. Kome pripadate, tako? A sad sam još 3 godine u, da kažem, pravnom Matrixu, još 3 godine, znači ovo sad ulazi u 3. godinu, u pravnom Matrixu, da ja ne mogu, znači, non stop neke komplikacije da povratim svoj identitet. Vidite ovako, reću vam nešto. Ja nemam kontakt ni sa kim od tih prvih nelegalnih usvojitelja. Niti ja znam ko su ti ljudi. Ali sam našao familiju iz Sočave i sa majčine strane. Imamo i čak i Facebook grupe gde smo. Razumete? Ne postoji to pravo koje može da ospori ono što je Bog dao i priroda. Da mi se neko određuje građanskog oca i majku, ne znam ni ko su, šta za mene su obični monstrumi bili, na kraju krajeva. Ja imam svoga oca i svoju majku, ja ocu obilazim često, preko 15 puta sam bio, znači od 7. novembra 2021. I to sam slučajno, to je slučajnost da ja odem isti dan njemu na groblje nesvestan, da je njemu godišnjica. Ništa nije slučajno, gospodin Lakatoš. Imamo još jedan prilog u potrazi za istinu. Zovnem jednog čoveka i kažem, moja majka Miletić Cvita iz Bile Vlake, čovjek mi kaže, znam ti ujaka, rođenog brata Cvite, evo ti njegov broj, zove se Stipe i zovi ga.
Ja zovem tog čoveka i on se javlja. I ja kažem, dobar dan, Milan Petrović iz Kragujevca, ja sam sin vaše sestre Cvit. Čovek se nalazi u čudu. Prvo me pita šta je sa Cvitom. Rekao, ja ne znam, ja sam usvojen, nikad u životu vidio nisam. I on sad razmišlja da nije neka provokacija. Šta je? Pa jel bi ti došao? Bi, ali rekao, nemam ja sredstava. Stvarno sam bio loš onda finansijski. Ali, kaže, mi smo je tražili preko Crvenog krsta, nikad ništa od njoj nismo dobili. Mi mislimo da je ona ubijena. Rekao, ne znam to da vam kažem. Ali bi ti došao? Hoću da dođem, što da neću. To je bilo 2005. Nekako skupim neka sredstva, ne znam ni ja šta, išao tako nešto radio, skupim ni 100 evra. 50 evra koštala karta povratna do Knina. Uleto 2006. ja odlazim, čujemo se telefonom i njegovi sinovi, Marin i Goran, oni me dočekuju u Kninu. Izlaze putnici iz autobusa i njih dvojica prilaze meni. Kaže, ti si Milan? Rekao, jesam. Kaže, a prepoznali smo te među svim ovim putnicima. Gospodine Milane, kako ste se osjećali tad kada ste došli u porodicu vaše majke? Nisam vas čuo. Kako ste se osjećali tad kada ste došli u porodicu vaše majke? Ja sam... Kako ste dočekani? Dobro, najlepše što može biti. Je li vam značilo to što su rekli, znamo, to si ti? Jeste. To bilo mi neka satisfakcija. Ni oni eto nisu znali šta se desilo s mojim majkom Cvitom. Oni su mislili da je ubijena i šta ja znam. Kasnije sam ja saznao da je umrla 1997. Što hoću da napomenem, taj takozvani Centar za socijalni rad Novi Sad, sve su oni znali odlično, ali su to sve krili od mene. Pa, bio sam tamo 5 dana. Lepo sve šta ja znam. Jeste saznali još nekih informacija kada ste bili? Pa, saznao sam da imam brata po 20 godina stariji po majici, Marinko u Šibeniku. On vam je, da kažemo, rođeni brat, je li tako? Ne, po majici sam. A dobro, ali... Da, rođeni brat. On je neki malo, onako da kažemo, neki socijalni problem. Dobro, imate vi dosta braća i sestara. Imam. I po majici i po ocu. Dobro. Mislim da imam, ako računam i pokojnog brata Tibora, koji je rođen 52. a udavio se 54. A ko je njega rodio, ja se izvijem, je li isto po majici ili po ocu? To je mi od oca. Po ocu. Po ocu. To je prvo njegovo dete i to je tu negdje, ja mislim da je nastao taj konflikt sa tom prvom ženom oko gubitka prvog sina. Nego šta bih hteo reći, ministar Slovenije što je rekao posle 40 godina, kako sam ja mogao posle 43 godine da sam uhvatim sve, znači bez ikakvih resursa, znači ličnom istragom da pohvatam sve konce, sve njihove laži, znači delo još koje traje u takozvanog centra, znači još traje. A čekajte, koja je korist Centra za socijalni rad, da se ne otkrije da je vaš otac... Pa vidite, počinili su teško krivično delo, pa kako? Ali pazite, to nisu ti ljudi trenutno, je li tako? To su sad drugi ljudi. I oni nastavljaju dalje. Nastavljaju? Da, kroz nezvaničan razgovor sa par časnih osoba iz tog centra koje neću imenovati, oni kažu da imaju 78 posebnih slučaja usvojenja. Znači, kaže i vaš je jedan, u stvari tačnije, jedan je tvoj. Ali vaš je jedinstven u Srbiji? Pa, da, to hoću. Bar mi mislimo da je jedinstven, znate. Za sad je jedinstven slučaj i sudski, s obzirom da sam doživio u poslednje vreme, čini mi se, nisam siguran, sudsku obstrukciju, da je predmet prebačen sa višeg na niži na opštinski sud, pa da je dat pravni lek koji bi, ne znam ko zna, stari znaju šta su mice igra, pa ima mica trakalica i tako su nekom, činilo mi se da su mi to smeštali. Međutim, zahvaljujući pravnom timu, moje odlučne advokatici koja je to prepoznala, mi smo tražili da se prvo poništi taj pravni lek koji je nezakonit, da se slučaj koji je prebačen na osnovni sud, da se proglasi nenadležnim, da se da apelaciji i to što sad meni odugovlači sve to, kao da je neka obstrukcija, tako mi izgleda. Možda grešim. A to mene sve debelo i košta. Ili je pravosuđe možda malo sporije nego... Ne znam, vidite ovako. Ja se ne sudim oko neke gluposti. Stvarno je slučaj jedinstven.
I sumnjam, meni je malo nevjerovatno da, eto, kao neko se sad, komšije se podžapale oko međe i tako to, da je moj slučaj u tom rangu. Stvarno je jedinstven slučaj, znači ja tražim poništaj tog prvog nelegalnog usvojenja da mi se vrati identitet. Što reče gospodin, da radimo na svom identitetu. Da, treba da radimo, ali treba da znamo i ko smo, naši koreni. Ako ništa drugo, zbog incesta, zbog, ajde da kažemo, naslednih bolesti. Meni je otac umro od srca, imam srčane probleme. Meni je jedan stric operisan srca, drugi stric isto također. Vidite? To su jako bitne stvari. To su veoma bitne stvari. Druga stvar, što to, mene niko se nije odrekao. Niko. Ni otac. Otac me, znači, čuvao do smrti. Šta su oni posle radili, to je druga stvar. I oni to nisu mogli na svoju ruku bez pomoći takozvanih institucija. Oni to, znači, da su bile radile institucije kako treba, stavili bi im lisice na ruke i procesuirali. A ne ovo što je urađeno sa mnom, oteto mi 40 i kusur godina života. Što kaže ona emisija Ko sam ja? Ja se pitam, stvarno, ko sam ja sad? Da. Samo rekao nešto ako može. Moj slučaj, osoba, socijalni radnik, koja je, znači, sa sve dokazima, znači crno-belo, samo što ne vrište, evo tu smo. Osoba je učestvovala u znači izvozu dece kad u SFRJ i kasnije SRJ. Izvozu dece, ne smijem da spominjem, iako je pokojna. Osoba koja je, znači, meni za 9 dana obezbedila nelegalne usvojitelje dok ne napunim 5 godina po tom zakonu o potpunim i nepotpunom usvojenju, da ja dok sam živ nikad ne nađem ko sam i šta sam. Znači, ja sam jedan banalan primer, a oni su išli veoma dubo. Gospodina, lepo ste to rekli, međutim, skrenuo bi pažnju toj deci koja vrše potragu. Ako u takozvanom centru za socijalni rad dobiju tip odgovor, pa nemoj tražiti, pa počnu da čitaju psihijatrijsko ono, baš onda da najviše da traže. Što znači to psihijatrijsko? To su sa mnom radili. Znači, mene je takozvani centar Novi Sad, njihovi pravnici, šta ja znam da ih ne imenujem, lagali, napisali da mi je otac nepoznat, dok se u isto vreme vodio ostavinska rasprava da sam ja jedan od ravnopravnih naslednika. Kako nepoznat otac? Razumete? Onda su, pa kad sam 2004. 5. napisali ni manje ni više da ne preporučuju oni da ja, majka u tako lošem stanju, da ne preporučuju viđenje mene i majke. Mislim, ja sam tako koliko ima, 30 godina, šta njih briga, da kako je majka u mom stanju. Što najgore, ona je umrla 97. Vi je niste vidjeli? Sve te godine? Vidio sam majku, kasnije sam se setio kad sam vidio slike, pa dolazili kod oca 2-3 puta u Bačku Vinograd. Ali ne, u tim odraslim godinama. Pa gde sam, pa oni su meni, znači, oteli uspomenu na jednog dragu osobu, oca, jednog brižnu osobu. Niko nije toliko bio brižan prema meni kao moj otac. I ja sam takav roditelj. Ja imam 2 dece, 24 i 22 godine. To su odrasli, zrele i pametne osobe. I kažem, kogod ima sumnju, vidi da je okej, ovo ono. Može svašta da čovek da doživi. Bude, stvarno, neprijatne situacije. Ali ako vas u takozvanom centru odgovaraju, baš onda tražite. Ja bih da se nadovežem na njega što se tiče centara za socijalni zvao. Vidjet ćemo se još ja i ti radimo. Bebe, dakle, Pašija Rustemov, dakle, jedna gospođa koja je doživjela sličnu sudbinu, pa da vidimo. Samo 15 minuta pre mene. Porodi se žena i čujem plač deteta i doktor kaže žensko. Uzeš ono dete, odušeno ona vrata. Ne čuje se više ni žena, ni plač, ni ništa. Ne čuje se ništa. Ja kažem, blago njoj. Ona se sad porodila, sad Pašija, sad ostaje na tebi, daj sve od sebe da spasiš i dete i sebe. Prišli su odmah kod mene. Znači, kažem, nakon 10-15 minuta. Moj porođaj je bio malo teži. Ja sam dala sve od sebe što sam mogla. Rodilo se dete. Kad se rodilo dete, iz tog momenta kako su ga digli ovako,
Ja sam videla da je muško dete. Sad je ovo vrlo bitno da vam kažem, gospodine Braco. Možda taj moj sin, ako ima taj beleg, on će da zna da je on to moj sin. Kako su ga oni digli ovako, ovde ispod obe miške ima neke kvržice ima. Oba dve strane. To sam zapazila. Ja kažem, Bože, šta mu, u sebi se mislim. Šta mu je sada to? Uočljivo je bilo. A jeste čuli plač? Ne, odmah ne. U tom momentu to je sve trajalo za minutu. Kad su ga podigli sve, onda doktor je jedan drugi, šta je ono, anestetičar ili ne znam šta, nosi je onu bocu, ranije su vukli bocu ono sa kiseonikom. I oni su dali detetu, pljesnuli ga malo po dupetu i dete je iskijalo iz nosa i počelo da plače. I oni samo pelenu preko njega, otoči napolje. Sihran je rođen 28. jula 1971. godine u 4 sata posle ponoći. Potom je odnesen na neonatologiju i Pašija ga od tada više nije videla. Pola sata kasnije saopštili su joj užasne vesti. Ja čekam. Ništa. Posle pola sata dolazi doktor i kaže: Primite moje saučešće. Vaša beba je umrla. Pogledali smo ovaj prilog. Ja se nadam da će gospođa Pašija da pronađe jednog dana svog sina. Milane, vi ste rekli da vam je poznat ovaj slučaj. Pa da, čuo sam se sa gospođom Pašijom. Odgledao sam tu emisiju sa njom i strašno me pogodilo. Izuzetna gospođa i dama, da kažem. Malo sam popričao sa njom, stvarno toliko, a što kažu malo pre ona i kaže ja ne verujem. Pa nekoliko žena ja poznajem kojima su navodno deca umrla u porodilištima. Ispade kao da smrtnost dece kao pre rata. Da. A sad imamo i mnogo bolje uslove, mnogo bolje lekare i tako dalje. A što je rekao njen, znači doktor koji je porodio, i ona je posle ne znam koliko godina otišla, kaže, gospođo, ja sam porodio 50.000, kaže, nijedno dete mi, kaže, nije umrlo. Koja je kontradiktorna izjava.